žene kao jednog objekta koji ili da vam radi u kući ili seksualni objekat, što se kod vas u emisijama videlo. Vi ste kasnije promijenili pa ste počeli više onako osuđujući ton da imate i stav kada neko kaže da žena je moja, ja se oženio, ja moje vlasništvo. Ja sam za početak imala vrlo osuđujući ton stav prema porodičnom nasilju, to... Nemojte mi to. To je dobra stvar, znači i u drugim nekim emisijama. Ono što meni najveći problem jesu prava deteta. Na to niko nije reagovao, na to još niko nije reagovao do sada. A imamo emisije gde su, gde vi imate maloletnu decu koja su malte ne, da bi njihovi roditelji zaradili 50.000 ili 150.000 dinara, primorani da neku ženu koju nikad nisu videli u životu nazivaju svojom majkom i novom ženom svoga oca. Evo, vi ste psiholog pa možete da kažete, a meni to zaista deluje uznemirujući. Jer mislim da ostavlja krajnje posljedice na samo dete. O takvim stvarima moramo da radimo i moramo da radimo na ovim drugim stvarima koje nude određenu opciju, menjaju sistem vrednosti u ovom društvu, gde onda ni farma, ni veliki brat, ni jedan reality show u stvari neće biti problem. Posebno ako znate da izvučete određenu pouku iz toga, ako ste sigurni da je vaše dete u školi naučilo da je ili u društvu ili u porodici, da ženu ne možeš da tučeš samo zato što je žena, da žena ne može da usisava samo što je žena i da jedina bude u kući obavezna da radi takve stvari, a onda mislim da to neće biti problem. Sve dok imamo ovakav sistem u kome su nam to maltene jedine opcije i na kojima naše društvo uči određene stvari, do tada ćemo biti u problemu i do tada će gledanost biti tolika. Jer da imamo drugačiji sistem vrednosti, ja ne verujem da bi toliki broj ljudi gledao na primjer. Vidite dokle ide hipokrizija. Ja 50 godina radim u štampanom novinarstvu. Svi kritikuju na raznim nivoima to, međutim, gotovo svi listovi imaju rubrike, kaže, juče Firči ovu radio, prepričavaju kao da je reč o programima sapunica, što znači pokušavaju da štrpnu deo tiraža uvlačići svoje gledalište. Svi ti listovi dušebrižnički brinu i dakle, licemerno, to je jedno licemerje na koje su prisiljeni jer se boje, bore za isto ovo tržište za koje se vi borite i naravno da je glavno rešenje malo podizati kulturni nivo ovoga društva. Ali u ovom stepenu sirotinje, ja sam bio nedavno u jednom gradu na jugu Srbije, pa to je kad počne farma opusti i sutra su me sretali, kaže, da li ste gledali? Oni ništa drugo ne mogu da izmise, na gure su kuće i gledaju to i prepričavaju. Tu je problem. E pa, da, ali sad kakve, dakle, sad je ovde jedna sila argumenta tog tipa, da od toga mi smo takvi, do toga, do 1000 primjera licemerija koje uopšte nemamo dilemu da ga ima. Ali kako je to opravdanje? Dakle, kad je kraj? Kad ti kažeš, ok, da to svi rade, da svi su grozni, da svi psuju, da svi to rade po kućama, ali kad ti kažeš, da, ljudi su spremni za pare da rade sve, ali da li je, koji je to moment kad jedna televizija koja ima bilo koja, ne ova, nego bilo koja druga, koja ima nacionalnu frekvenciju, kad ta televizija kaže, ja u ovome više neću da učestvujem, pa neka vi volite najviše da vas mi gađamo blatom, ali ja ti to više ne dam. Ja ću vam sad reći nešto. Mislite da televizija ima taj zadatak ili ima, naravno, nema? Ili ima neko u državi koji treba da kaže dosta? RRA je propisala neke standarde. Nijedna od postojeće televizije se ne pridržava toga. Niti kad je reč o pristojnosti, ni o obrazovnom nivou, o proizvodnji kulturnih dokumentarnih programa, niti se pridržava o tome o količini reklama unutar filma. Ja gledam odličan film hollywoodski, 20 minuta idu reklame, ja više ne mogu da vežem u glavi gde je stala, gde je bio prekid onoga filma. A tu postoje neke norme. Prema tome, RRA, ako mi očekamo da RRA nešto reši, ništa neće moći. To je jedna izmišljena institucija koja ništa nije rekla. Evo, da ste vi RRA i da je RRA onakav kakav ga vi zamišljate, šta biste vi uradili? Da li postoje emisije koje biste ukinuli? Oni nemaju pravo da ukinu. Ja vas sad pitam da taj RRA ima smisla, jer vi mislite da postoji, da postoje emisije koje bi trebalo ukinuti. Naravno. Makoliko su gledali. Ali to je tako komplikovano postavljeno. Oni imaju prvo... U redu, ja vas samo pitam sad kad bi bilo postavljeno drugačije. I kad bi po mom ukusu bilo... Jer biste vi ukidali emisije ili mislite da niko nema pravo da ukida bilo šta? Pokušao bih da prisilimo rukovodstva tih televizija da malo promene smer toga. Jedini način, inače da mi
cenzorski ukidamo, ne možete zabraniti, mi možete samo nekom da uzmete nacionalnu frekvenciju, ali vidite šta su oni uradili, oni su ukinuli BK televiziju koja je bila jedna od najprofesionalnijih, uveli su Enter, Fox, Javalu, koji su užasni, oni nemaju ništa od svog programa i sad oni imaju nacionalne frekvencije, a nemaju neke druge televizije koje su mogle da imaju to i sad su oni međusobno prodaju, vi znate da jednu televiziju kupio vlasnik Pinka i tako dalje, nije sad da ne ulazimo u to, napravljeno jedno veliko zamešateljstvo. Ali ako mi čekamo da ćemo s cenzurom nešto rešiti, ništa to. Sa cenzurom, ali ono, ništa. Možda će mi sad neko zameriti, veliki deo političke elite u ovoj Srbiji treba prvo da nauči i da postavi sebi ciljeve šta mi od ove zemlje želimo. Jer i Pink i komercijalne televizije, one prati duh vremena i potrebe ljudi i ono što oni rade. Kad je premijer bio Zoran Đinđić, i menjao se i program i vidite na televizijama. Kako se vratio Koštunica i sad imamo dalje nasljeđe i svi mi koji smo u vlasti, bez nekog jačeg stava i jače reakcije. Ja, evo sad se možda i zamerim i RTS-u, ponovo. Ja sam reagovao kada sam smatrao da je bio govor mržnje. Ono što sam dobio kao uzvratnu informaciju jeste da sam ja staljinistički državni sekretar. Na što ste već reagovali? Ne, nego je bilo oko jevrejske zajednice. Da. Mislim da u svakom trenutku, bez obzira koja je televizija, nemam ja ništa protiv toga, treba da reagujemo kada smatramo da dođe do određenog kršenja. Mi imamo standarde, imamo zakone, ali kao društvo i država moramo da kažemo. Veoma je to lako. Onda gledaju emisiju da vide da svaki drugi muškarac tuče ženu. I da pritom ta žena, ljudi se smeje. To je meni stravično. Da ona nije naučila, da nije imala mogućnost i da dalje u 2010. godini nema mogućnost da nauči, a to nije normalno. I čak kada shvati, ona ovako naiđe na zid, jer nema poverenja u institucije, ne zna kome da se obrati, nema mesta u sigurnoj kući možda, i šta onda da radi? E onda svi mi, ja mislim da smo svi mi koji smo u vlasti. Tačno. Jer, ali se stalno, izvinjavam se Marko što ste rekli, ali se stalno svaljuje, sad ste vi pomenuli televiziju, u trenutku istine, znači statistika, ljudi koji biju svoje žene, to je strašno. To je strašno. Ja sam reagovala, naravno, ja sam reagovala milion puta. I ne može da se krivi, znači ne može se razbiti ogledalo ako nam se ne sviđa odraz. Pa ja ću kažem, možda u nekim trenucima i bolje. Ljudi, ovo vam je Srbija. Da se pošalje poruka kada dvaj pomenu to gleda. Pa vidite da... tuči ženu. Meni je stravično. Ali da li vi mislite, kako se večeras često koristi ta reč licemerje, ima li nekog licemerja u tome da vi s jedne strane napravite takav program, izlazite u susret nekom nesrećniku koji je spreman da za 5000 eura priča šta god hoće, a da ga onda grdite u toj emisiji da vičete ovo stvarno nije lepo i da sad to zovemo edukativnim zato što ste vi upozoravali da to što je on iznao nije lepo. Ali ima tu nešto licemerno? Trenutak istine je jedan od najšokantnijih. Zar nije ima nešto nenormalno u tome da on dobije pare za to što će da kaže do koje mere je bezuman? Sad ću vam reći. Znači, otkad postoje reality programi na tržištu? Intima je na tržištu. To nije naš izum. To je tako. Znam, ali vi ste Olja, ti koji odlučujete, ja, hoćete to da kupite možete, ili nećete. Kao i nekog brata, kao i Survivor će kupiti Fox. Znači, intima je na tržištu. Da li se to meni i vama dopada? To je kiša pada, sunce sija. Ja ne mogu se slažem s tim što kiša pada. Pa ne, mogu možete birati da ćete to da radite ili nećete, da hoćete da učestvujete u tome ili nećete. Kao i svaka komercijalna televizija. Fox ima Survivor, vi imate brata, mi imamo farmu, Košava ima ludu kuću, Avala će imati nešto. Kao i svaka komercijalna televizija svugde u svetu. To je tako. Da li se to vama ili meni dopada? Mi pričamo o tržištu komercijalnih televizija. Pa i ako već radim, trenutak istine, gde ljudi pristaju, ne samo zbog novca, verujte mi, novac čak nije primaran motiv. Primaran motiv ljudi koji dolaze u trenutak istine jeste da ne mogu više da žive sa svojim odlukama i razmišljanjima, oni to nama kažu, i da jednostavno žele da narodski rečeno olakšaju dušu. Kao na grupnoj terapiji. To je ima ljudi koji to je vaša odbrana. Ja govorim statistiku šta nam ljudi kažu. Samo je novac i vi dovodite ljude koji su moram da kažem patološki. Neko ne može više da izdrži svoju muku nego želi da podeli sa gledaocima Pinka. Ne, pitanje za nas. Ja vam kažem šta nam ljudi govore, kada dođe na razgovor sa patologijom i to ko gleda pristaje na tu vrstu. Iako već imamo podatak da je stepen porodičnog nasilja u Srbiji toliko visok da je to zabrinjavajuće. I ako znam da trenutak istine gleda 2,5 milijuna ljudi, onda mi dozvolite da tih 2,5 milijuna ljudi koristim i da pred 2,5 milijuna ljudi svaku emisiju pošaljem poruku da se ne može tući žena.
A što vi mislite, da jače vaše ne može? Ne mislim da je jače. Ili da je više onih koji će reći, bravo, majstor, poviše, ja bijem, znači ovo se radi. Ne mislim da je jače. Još se za to dobija pare i još se dobija aplauz. Ne mislim da je jače, iz razloga što smo već imali procesuiranje ljudi koji su, jer smo i pozvali državu da reaguje nadležne institucije. To je pouka, ali nema stalne reakcije, čak i socijalne službe, jer su tamo i deca uključena. Strana i čak, ja sam razmišljao o vašoj emisiji često, jer dođem iz posla i čujem, čujem toliko problema u oblasti ljudskih prava i svega, jednom sam došao, ja mislim, ja se rasplakao gledajući vašu emisiju. Jer mi je bilo zaista tužno, onako više da, nisam mogu da verujem da zemlja u kojoj živim, da zaista je u tolikom problemu da ljudi prvo rade te stvari koje rade, da onda nemaju nikakav osjećaj od